Razmisli samo na trenutak o jednom krajnje jednostavnom detalju. Ako imaš mobilni telefon, na njemu koristiš najrazličitije aplikacije koje mogu biti korisne za različite stvari i one će raditi bez obzira koji uređaj i software koristiš. Međutim, ako imaš bolji uređaj i ako redovno održavaš software, i aplikacije će raditi lakše, manje će biti grešaka i ceo proces će prosto biti jednostavniji. Isto tako je i sa tvojim unutrašnjim sistemom, odnosno unutrašnjim softverom. Možeš u životu raditi šta god želiš, danas, sutra, možeš imati različita postignuća. Veoma je važno da paralelno sa tim neguješ i redovno ažuriraš svoj unutrašnji softver, a njega pre svega, pojednostavljeno rečeno, čine tvoje misli, emocije i telo. Kako da priuštiš najbolji mogući tretman pre svega svojim mislima, govorim u ovom videu. Idemo redom. Ćao, ja sam Milica, autor metoda ličnog razvoja Lepo mi je i učitelj meditacije i kroz svoje programe ti mogu pomoći da vratiš unutrašnji mir, da se oslobodiš anksioznosti i sličnih stanja i da živiš život uz mnogo više lakoće i lepote. I veoma važan činilac na tom putu ka više lakoće i lepote je redovno i pravilno negovanje svojih misli, svojih emocija i svog tela. Jednostavno, postoje postulati koje nisam ja smislila, već su prosto postulati po kojima ljudska priroda funkcioniše, koji nam jasno pokazuju koji je najbolji tretman za naše misli, za naše emocije i za naše telo. Zašto je ovo važno? Zato što od misli sve polazi. Dakle, ti možeš u životu dostići šta god želiš, obezbediti sebi šta god želiš. Pre nego što to nastane i dođe u tvoj život, to je jedna misao. Prva ideja je jedna misao. Prvi korak koji napraviš je jedna misao pre svega. Zato je važno da neguješ suštinski bistar um. I druga stvar je ovdje takođe važna. Život bi generalno išao mnogo lakše i život ide mnogo lakše kada znaš kako u sebi da neguješ dobro, ono što je snažno, ono što je jako, ono što ide. I kako da reaguješ i šta da uradiš kada ne ide. Ako znaš kako da neguješ svoje snage i vrednosti i vrline i kako da prevazilaziš slabosti kada naiđu, ako imaš alate i tehnike za to, život je onda jednostavan, onda nema prepreka i barijera. Zato je važno da priuštiš tretman svojim mislima svesno i svakodnevno, na jedan krajnje jednostavan način, ne brini, nije ništa komplikovano, zato što tada uvek imaš bistar um, uvek imaš u osnovi unutrašnji mir, dovoljan nivo unutrašnjeg mira, uvek imaš jasnoću. A kada imaš jasnoću, unutrašnji mir, kada imaš bistrinu uma, jasno ti je i kuda treba da ideš, kada ide i kako to da održiš, i kuda treba da ideš kada ne ide i kako to da prevaziđeš. Dakle, ne treba ništa specijalno da radiš. Živi svoj život, uživaj u svojim postignućima, ali svakog dana uradi jedan jednostavan tretman za svoje misli. Kako da održavaš dobro u pogledu svojih misli? Tako što ćeš svakog dana izabrati da svoje misli, koje neminovno tokom dana budu haotične i okrenute na 100 strana, umiriš, primiriš i vratiš u ravnotežu. Dakle, ono što je prvi deo najboljeg tretmana za tvoje misli je da bez obzira kakav ti je dan,
bez obzira koliko je bilo potrebno da danas možda budeš intelektualno fokusirana nešto, bez obzira što možda danas imaš 100 obaveza i okrenutost na 100 strana. To je neminovnost života i to je tempo koji imaš. Ali odaberi da te misli koje su otišle na 100 strana i koje šalju 100 različitih signala tvom mozgu, primiriš. Kako bi mozak primio krajnju informaciju da si u ravnoteži, a ne van nje. Dakle, to je cela poenta. Zato što kada su ti rasute misli i kada ovo ne radiš, ne činiš dobro sebi, ne činiš da ažuriraš redovno sopstveni softver svakog dana. Ako svakog dana vraćaš svoje misli u ravnotežu, tako što se umiriš, utišaš, odradiš meditaciju, uvek ćeš imati jasnoću, uvek ćeš imati unutrašnji mir. Drugi deo najboljeg tretmana za tvoje misli je da izabereš jednu misao koju ja zovem jedna srećna misao, koju ćeš uvek ponavljati sebi kada se ne osjećaš dobro, kada nešto krene na loše, kada nešto krene nizbrdo ili kada ti jednostavno nije dan. Odredi koja je to reč, fraza, rečenica koju ponavljaš sebi iznova i iznova kada nešto ne ide na dobro. Zašto je to dobar tretman za tvoje misli? Zato što treba da znaš da kada krene destruktivan film, kada krene briga, kada krene tenzija, tada tvoj mozak prima mnogo svih tih destruktivnih signala i njih krene da obrađuje i dalje šalje signale u ostatak tvog organizma. Zato je važno da mu promeniš film. I bitno je za sve situacije da imaš samo jednu svoju srećnu misao. I da se razumemo, to nije nikakvo ubeđivanje sebe u nešto suprotno, laganje sebe. To je svesnost da želiš da te tvoj sistem, tvoj softver podrži da u tekućoj situaciji reaguješ najbolje moguće. Zato što ako svom mozgu pošalješ samo gomilu destruktivnih misli, to će proizvesti gomilu destruktivnih emocija, to će proizvesti lošu reakciju u tvom telu, to će potrošiti tvoju energiju, a tebi za rešavanje date situacije treba i dobra emocija, i zdravo telo, i više energije nego obično. Kada mu pošalješ dobru misao i ponavljaš je iznova i iznova, ti u stvari podržavaš sebe da probudiš dobru emociju, da probudiš vitalnost i da uštediš energiju za ono što ti je potrebno. Dakle, nije u pitanju nikakav čarobni štapić niti laganje sebe, potrebno je da svesno neguješ svoje misli tako što ćeš se svakog dana umiriti kao osnovni tretman i tako što ćeš, evo, odmah po završetku ovog videa odabrati jednu reč, frazu ili rečenicu koja će biti tvoja srećna misao u svim situacijama. To može biti sve je dobro, sve je u redu, dobro sam, rešavam stvari, hvala, volim, šta god da je to za tebe, ali neka to bude tvoja srećna misao. I ako želiš da kažeš da održavanju bistrog uma i jasnoće i lepog i lakog života, predlažem da to da klikneš ovde u komentarima. Ukoliko te je ovaj video inspirisao ili je bio koristan za tebe, predlažem da klikneš jedno like i hvala ti na tome. I ukoliko već nisi, predlažem da klikneš ovo dugmence subscribe i da označiš zvonce, zato što kada ti označiš zvonce, to znači da svaki put kada ja objavim video, ti dobiješ informaciju o tome, ja obećavam da će to biti informacija koja će te obradovati i izmamiti osmeh
na tvom licu. U sljedećem videu govorim o najboljem tretmanu za tvoje emocije. Hvala ti.